pitanje da li ćeš završiti u Crvenoj zvezdi. Mnogi su pokušavali da završi. Ako bude Superliga, možda i hoćeš. Teško, teško. Ne verujem. Ovaj, možda jednog dana kao trener ili kao neki radnik, ali kao igrač, mislim da to neće biti izgledno. Da, Zvezda, možda je to paradigma u suštini svega onoga što se dešavalo u srpskom rukometu, Zvezda u kojoj si ti počeo neke 2004. 5. i Zvezda 2020. godine. Nažalost, ne samo Zvezda, ali i Zvezda je jedan primer gde se sve negde urušilo. Pa jeste, mislim, svi znamo ko je i kako je dobio do toga Zvezdu i šta se sve dešavalo u zadnjih 10 godina u Zvezdi i da niko opet, kažem, ne pruđimo odgovornost da kaže, ok, ja sam kriv, možda nađe ne ide neko bolje ili tako dalje, tako dalje. Nažalost je tako, svi opet ćute i na kraju Zvezda tu gde jeste, što je žalosno, tužno. Meni je drago što opet postoje i Pančevo i Vojvodina, ali ja i dalje opet kažem, dok nisu Zvezde i Partizan jaki, ne može da bude ni Liga toliko jaka. Da, uvek smo bili, kad god je bila, kad su god bili jaki Zvezde i Partizan, tu je onda bio i, ne znam, ja pričam o nekom možda drugom vremenu, bio je i Sintelon, i Kać, i Subotica, Fidelinka, i vidi u Košumliju, uzmi bodove, to je tad bilo neverovatno teško, ali i opet su se igrači masovno prodavali i iz Zvezde i iz Partizana, tako da, da ne znam, to je neko moje mišljenje i opet se nadam da će i Zvezda i Partizan uz Vojvodinu i Pančevo u ovom trenutku vratiti na, na, na koliko toliko rukometnu mapu Evrope. Ovo je super što Šabac i Vojvodina igraju Seha ligu, samo jer dobro je za mlade igrače, pogotovo za momke i Šabce, super što igraju Seha ligu, jer ima talent, to je mali desni vek i otišao Milić u tako u Nanta. U Nanta, tako da mislim da je to jedno odlično iskustvo za njih i ja odlično da osete malo i Vesprem i, ne znam, i Skoplje i Zaporožje da, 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 da ne pomisli igram našu ligu, da MDZ 0, to je to, ja sam taj, ne, da vidim malo kako je i, i igrati pravi rukomet na tom nivou i to je meni sasvim super što, što, što ima tako mladih igrača koji igraju u Vojvodini i Šapcu i nadam se će ih biti više.